Ja nominujem Miljana, između lopova jednog i lopova dva, pošto su oni... Ovde se ljudi kad nešto urede pozivaju na šalu, na amneziju, na... kada je uhvaćena Ana kako krade meni stvari, to ne to rekla za jebance. Kada je Milja, Nikad ja ne pijem posle nikoga, a kamoli posle neke pevaljke tamo koja došla u zavis. Sumnjivog porekla. Dakle, oni se ne stide krađe, oni se ponose. Oni potkradaju veliku šefu i produkciju. Kad je on ovde mogu Katu da potkrade i da krade čarape jednoj ženi, a to je ovaj poslodavac njegov. Tako da, između toga što on krade i ne stidi se toga, a poziva je da je otac četvoro deci. Nije ga sramota nijednom pomenu. I kaže da je to zebancija. To je još gore. Nema obraz, nema sram. To je strašno. Či ja to hoću da osudim, pa agresiju da ne govorim, zbog agresije ćemo se vidjeti na sud. Odrone, jedan ljudi. Odrone, ljudi. Bedo, ljudca. Bedo. Znači, što se tiče agresije, zbog agresije, zbog krađe, zbog soki, zbog klevete, nema ništa da se zakuni. Laž. On se puno svoji tog sadeća laž. Tako da, evo njegov reč. Kad ti baka umre, ako ti govori istinu, pa ti već ne puno. Evo na bagje reče, slika i prilika, zašto se oni zovu žavači nikova. Oni su sad sve potvrdili što sam ja rekla, ja nominujem Miljana, Pirelić, Šampioni, svi admini Simoj kod kuće, pozdrav za Karađorđe u 69, za sve moje admini i grupe. Za bagje reče, ona mene ne znači žalosti. Evo moj prelomni glas, ajde izlazi. Šampioni! Pozdrav za PIK! Moram da kažem da je meni godinu dana, ovih dana kako sam u televiziji PIK. Evo, u televizoru. Pozdravimo aplauzu. Ajde, Bane. Ništa da... Ajde, čuva Bane. Badiš dugove, čuti tu. Da čestitam svim gledalcima Badiš Duča, moja poledicu, prijateljima, celu Užicu. Pa nije... Ja bih se zabrino, ovde neki ljudi koji su me poslali, poslali su me... Kad bi znala da imala 24% ubila bi se. Iz više frustracija, a drugi su joj poslali ovako, tako da ima troje četvr koji je rekao, znači lište frustracije. Pozdrav za mojih 70%. Ne zanima me za ljude kojima svetuju moja djeca, ja ih volim najviše na svijetu, neko su živi, zdravi, svačiji, pa i moji. Ima tu njih dvoje, troje. Primer svojoj deci, a deca uče na primer. Jelena, ja te nisam prekinuo. Ja ne učio kad Badnje veče, drugima želiš da bude samo da kažem. Badro ljudska, ima njih dvoje, ima njih dvoje. Sada me zajedno 80 godina, ne mogu da podnesu što nam da puno života. To ne više ne govori, ali što se tiče ove agresije, onaj koji... Milane, samo se gudu. Ljudi! Milane! Znači, ajde da čujemo Miljana! Sedi pored nje pa je prevarani. Pa boli me kurac, sad ti nešto. Ustani onda. Šta znaš, ti me... Lanče, mogu ja ljubite. Alo, neću da slušam. Alo, reci svoje mami, da ti meni ne. Ja tebi reći nisam rekao. Ti ovde galamiš tu mesec dana. Mesec dana ovde galamiš. Praviš fake svađe kako si ušao. Ti neće da se mešaš i sada da pričam. Hoćeš da me slušaš jer neću prestati da pričam. Da ti jasno. Dobro, bolio, da čujemo Miljana. Miljane. Ajde, čujemo sam. Kaže to, ima njih dvoje, troje, imaju ljudi lične frustracije. Milane, jebemo više, molim te, brate, ispoštaj mene, ljubim te. Hvala ti. Ima njih dvoje, troje, imaju lične frustracije. To potpuno vodo što je rekao, osvi koji su rekli, sa svima se slažem. I ja, recimo, da sam nikom mjestu, ja bih glasao da ja idem u izolaciju nego Ana, ni na kog se ne ljutim. Od prilike sam i očekivao ovo i drago mi zbog ovoga. Ja bih se zabrinuo da sam se nekim ljudima ovde svidio. Znam ljudi koji su glasali za mene da idem u izolaciju. S njima sam skroz u korektnim odnosima, kao što je Luna i tu par ljudi, znači stvarno mi smo mi sve najbolje, ali naravno da bi logično da pošli u mene ne Anu, a ima i njih, kažem, ali jako mi je drago njih dvoje, troje u ovom razgovoru, znači u navođenju razloga si vidjelo ko je šta je. Još jedan put svoje porodici, braći, prijateljima,
Neka mi sretni Vanji dan, sveta vam Božić, Hristos se rodi, mir Boži i neka mi nazdravi spasenje svi praznici. Hvala vam. Hvala mi. Okay. Ili, ili muškarac, ili sarma. Vidjet ćemo. Momci! Ali ja sam ne, ja molim produkciju da ih više od pola izbaci. Ja sam gledan. Ne, gazda nema. Aj, nisam ja, ja sam gledan. Čekaj. Mogu samo da gledam. Ne vidim tasu, mislim. Oni se tako i ogledaju. Dobro! A ovdje? Da se namjerim. Dakle, ko će pravi društvo, Bori i Miljan. Oba tako je Luna. Neka sedne, idemo kontraeliminacijom. Neka sedne Tasa, stvarno ne mogu gledamo. Sljedeći koji može da sedne... Ana. Neko sedne Nikola, bit će zanimljivo ko od nas ide kući. Miki. Sljedeći koji može da sedne... I Filipa bole noge, ako će nešto znači. Nikola. E, sad će biti zanimljivo kao je. Pa nije, pa neće će sve. I... Pa neko će je najsezak. Mićo, sedi. Neka sedne. Sljedeći... Slova. Ja sam mislim Slobo ide. Kako ne? Sljedeći, za drugar koji može da sedne. Janj. Janjuš. Uvijek je prvi put da smeje za stol. Nada se jadam da će kući. Neka sedne Anđelo. Momci Petro, a? Petorica. Daj, svi Petoricu. Nekuću, možeš ti stvarno sam možeš. Sljedeći koji može da sedne i odahne jeste Filip. Ljubi gospodin, ti ćeš svoj sviđa. Kakav će da... Ozbiljno. Treba jedan dvojica. Neka sedne. Ili da sedne sam u tepli. Marko. Znači, učmara da... Milan, Vojke i Jackson. Pa lepo je to. Treba jedan dvojica. Neka sedne... Milan. Ološu. Jackson ili Vojke? U hladi je džan. Šta mislite? Vi niste išli. Šta nalazi da pamati? Ja mislim i jedan. Nijedan. Mislim ispada žena. Ja ne znam. Ne mogu ti da ne napetim, imam više glasova od njih. Što je bilo glupo? Nije ništa u našim rukama. Evo ja, ne želim da ne kući, da ne glasujem. Da mene volimo te sreći. Ne, ne, sad sam mrtvoća. Ne, ja imam pravo da kažem. Stvarno želim da se obratim. Imam pravo. Ognjeno, ti si vojnik. Imam pravo da kažem. Jer imam. Hoću da se obratim svojim glasačima, ne želim više da budem ovde, ne odgovara mi energija ljudi, neprijatno mi je, ne osjećam se dobro ovde. Nisam za ovaj šou, rešila sam, želim da moji glasači ne glasaju više. Hvala lepo, ja vas ljubazno molim, prestanite da glasate. Hvala unapred. Ja samo ću Rafaelu Balcu da da kredit od 5 miliona dinara i da evo ide kuće. To bolje tako. Šta? Ajmo da moramo. Da, banka 5 miliona dinara u stanju. Momci! Momci, molit ću sljedeće dame da ustanu. Ja te molim, ne me molim. Ne mogu da verujem. Divna. Zaskač. Opa! Milica. Pobedila je. Andrijana. Anđela. I Nena. To! Evo, čuli je! Znači, prestanite da glasate. Evo, nema šanse. Glasanje, stop! Daj Bože. Ja mislim da će od njih četiri Andrijana Nena. Ja, Nena. Okej. Ajde. Mislim da će Andrijana biti prva dama koja može da sedne i nastavi ovu trku.
barem još 7 dana. Milica. Jeste. Ma nemojte govoriti. Vidi kao prevoću ako nije dobro, pa se kao govorilo. Ili Anđela Čopna. Mađo. Divna. Divna sljeda ko zna. Ideš morati još da se sučiš, Marko, ne brini. Ćemo divna. Gde da ideš kod ovdje s nama? Idemo dalje. Niko nam još nema. Milica, Adriana, Nena i Anđela. Sljedeća koja može da sedne i ostane još malo, ili malo duže, ili najduže. Jeste. Ja vidim što folira, kao da je saradnje. To je moja sestra. Adriana. Nena je moja sestra. Vodi je kući. Hoću Boga. Zavišem. To ispadne, nemam, ukrali. Neka sedne. Neka sedne. Neka sedne. Milica. Nena ili Anđela, jedna od vas dve? Ne, ti ostani. Ti si tek stigao. Dakle, bit će žestoka borba. Miljanu i Bori pridružit će se ili Anđela ili Nena. Bolje Nena, bolje sam ribom. Čekam te napoju. Ok, devojke, da vas ne držimo na izvestnosti. Od strane publike za ovu nedelju nominovana je... Anđela. Dakle, od ovog trenutka otvaramo linije za glasanje. Bora, Miljan ili Anđela?